Godina je stvarno bila izuzetno uspešna. Ove godine odigrao sam 4 finala, od toga 2 osvojio na Grand Slam turnirima. Najveća pobeda do sada u karijeri, to je definitivno pobeda na Wimbledonu, gde sam konačno došao do titule posle 3. finala i opet na završnici najprestižnijeg turnira u tenisu posle Grand Slamova. Masters Cup, gde igraju najboljih 8, kako u singlu, tako i u dublu, u protekloj godini, gde smo uspeli da kao neporaženi dođemo do titule u kojoj se u poslednjem meču odlučivalo ko će preuzeti poziciju broj 1, gde smo uspeli da pobedimo braću Bryan. Ovo je bio treća pobeda za redom.